A sada molim jedan veliki aplauz za princeze baletskog studija Ružica i za Zorana Ramboseka. Prošle nedelje bio je veliki jubilej jednog patka. Gde mi je ovaj... Paje patka. A ti si kao Paja patak, a? A mnogo ti je taj kljun smešan. A? Jel jeste ili nije, a? Jeste, jeste. Zorane, 75 godina je napunio Paja patak, tako? Jeste, tačno tako. Ja treba da se zahvalim Waltu Disneyu na jednom divnom detinjstvu koje mi je priredio on. A evo kako. Posle oslobođenja, ti znaš, nije bilo ničega u Beogradu, a ni u Jugoslaviji, a i u Vrnjačkoj banji. Dakle, si ti, a ja sam se rodio tamo. Ja sam iz Jasikovica, Vrnjačka banja mi je daleko, 26 km. Nije bilo ni bombona, ni čokolada, nije bilo ni mleka, ni voća. Samo je bio Walt Disney i politički zabavnik. I onda smo to čitali, gledali, radovali se kad izađe i tako dalje. I ja sam iz zahvalnosti prema Waltu Disneyu komponovao nekoliko pesama. Mikija Šiju, jedna je o Paji Patku. I sada ćemo je čuti. Sada ćemo čuti. Samo da te pitam nešto. Da li ti znaš ko je Šilja kod Walta Disneya? Mikija je miš, Belka je krava, Pluton je pas, a ko je Šilja? Časnina. Neću, pa ti si vispre novina. Ma šta sad ti misli, nepripremljene odgovore nemam. Dobro, odgovorit ću ti u stihu. Ja sam Šiljak, pa me zovu Šilja, hvata maglu čim se nešto rilja i tako dalje. Znači, Šilja je konjina, konj. Molim, pesmu o Paji Patku. Izvoli, Zoran Rambosek i Baletski studio Ružica. Kogod ima neki nedostatak, taj je pomalo Paja patak. Kogod ima neki nedostatak, taj je pomalo Paja patak. Ali naš Paja i nije patak, on nam je drugi jatak. Paja na sve pazi, ali i čuva, da nas neko strašan ne smuva. Zato što smo ipak ljudi.